U sred jedne evropske prestonice grupa ljudi živi na ostrvu kao Robinson Crusoe, bez struje i pijaće vode. Taj grad je Beograd, a za ostrvo ste možda čuli zbog plaže Bela stena. Nedavno sam saznala da na ostrvu na sred Dunava, koje možda znate po kupalištu Bela stena, ima ljudi koji žive cijele godine. Čim sam to saznala, ja sam znala da moram da odem tamo da napravim priču. I sad smo trenutno u Višnjičkoj marini, zato što do tamo jedini način kako možemo da odemo je čamac. Dobar dan, poštovanje. Također, izvolite. Ja sam to Marija što vas je javila, ili da idemo ili da crknem. Idemo. Vožnja od Višnjice do Bele stene traje 15 minuta, u zavisnosti od brzine čamca. Ovo ti je daš gaz. Čekaj, samo da prođe malo, samo talasi. Jurimo pa će... 30. Putite se malo. Pomalo zavisi i od hrabrosti putnika. Opa! Prevrdut ćemo se, ljudi! Ne! Ne smijem vam titaniti! Leti na plaži jedva da ima mesta za peškir, a kamoli da se veže čamac. Sada je ovde sve pusto. Sezona je gotova, turista nema, vikendaši se pakuju, a ostaju samo najjači. Pravi naziv ostrva je Forkuntumac, ali stalni naseljenici zovu ovo mesto Ostrvo ludaka, jer ko bi drugi pristao da živi bez struje i pijaće vode, odsečen od civilizacije i uređenog sveta. Na Beloj steni sam 12 godina non stop. Imao sam neke probleme u životu sa mojom suprugom i rastao sam se i došao sam na Beloj steni u mojoj vikendici. Moji roditelji su ovde u preseku mojih 16 i 17 godina kupili vikendicu. I kao dobra ćerka, kao osoba koja je iz Beograda, ja sam ovako smatrala da to je moja smrt. Mrzila sam me najviše na ovom svetu, zato što želim da budem u Knezu Mihajlovoj, oni me dobili u divljinu. Drugi ljudi koji me poznaju, oni kažu, oni mi zavide što sam ja ovde, a koji me ne poznaju, kaže, ti si lud. Gde živiš na nekom pustom ostrovu, gde nemaš ništa, gde nemaš vode, gde nemaš struje, gde nemaš ništa. I oni kažu, ti si lud. Ja kažem, vi ne znate šta je Bela stena. Dosta je dugo trajalo, ne da zavolim ostrvo, nego da znam prioritet ostrva u odnosu na Beograd ili u odnosu na Pančevo. A to je, ovo je nešto što je Bogom dano. A to znači da gledate Beograđan odavde, gledate hram Svetog Save i sve ostalo. Znači, centar Beograd gledate, a vi ste milenijuma daleko od te civilizacije. Meni je Dunav kupatilo. Kupam se. Ponesem šampon u Dunav, kupam se. Da ću prati kosu ili ću prati telo, nije bitno. Nikad, verujte mi, nikad od 68. godine nisam dobila ni jednu infekciju. Forkuntunac je nemački naziv. U tom preseku vremena Obrenovići su izvozili stoku za Austro-Ugarsku. Ovo je bio karantin gde su dolazili austro-ugarski veterinari koji su pregledali stoku. Ovo je neutralna zona bila. Naši garantuju odande da je taj pregled stoke okej, a ovde su austro-ugari vršili pregled stoke i izvozili austro-ugarsku, a to je svinjarstvo. Stanovnici ostrva su prinuđeni da se snalaze bez struje, pa koriste solarne panele. Međutim, njima mogu samo da napajaju televizore i slične manje aparate, ali ne i zamrzivače. Zato se kuva dan za dan, a jede ko šta ima. Svakodnevno prelazimo preko Dunava, idemo za Pančevo, idemo za Beograd, donesemo hranu. Najbitnije ovde, najbitnije je brašno, kvasac, da imaš malo masti, ulja, vegete, soli, šećera, to je najbitnije ovde. I ove mesa, ako možeš da doneseš mesa i to, a ako ne možeš, onda je najbitnije da imaš brašna ovde, zbog hleba, zbog života, a pogotovo preko zime. Sa komšijama sam super. Ima nas ovde koji smo preko zime po 11-12,
sa njima sam super, slažemo se, jednom drugom pomažemo. Ako neko nema šta da se da pojede, mi napravimo zajednički pasulj, zajedničku sarmu, gulaš, jedemo, pijemo i to je to. Sa ovim kad je preko leta je mnogo ovdje ima ljudi, preko leta je onak ne možeš da budeš prijatelj sa svima. Znači, možeš da budeš sa ljudima koji su ovdje non stop. 2012. godine kad se zaledio Dunav, to je bio januar mjesec, zaleđen Dunav, nismo imali, pojedinci su imali da jedu, među njima sam bio i ja, a većina ljudi nisu imali. Ja sam zvao moju prijateljicu i mog prijatelja i oni su helikopter poslali da nam donesu hranu i to su doneli ovdje na špic. Ja i moj prijatelj Zuba smo napravili ono H, naš, i helikopter je sletao i donao je 11 paketa. Donao je lekove, donao je hranu, vodu i ja njima se i dan danas zahvaljujem zbog toga. Te godine je bio jedan labud ovdje na u ledu je jedan labud bio, ja sam ga hranio više puta, ne znam, možda 10-15 dana. Nije mogao da poleti zato što nije imao oslonac. Ja sam ga hranio i jednog dana kad je već bilo pri kraju da će se led odledi, ja sam stao da ga hranim i ja sam propao u Dunav. Bio sam u bundi, u čizmama, u garderobi i bio sam na izmaku snage. Teo sam se podignem, ali nisam mogao i došao moj prijatelj Zuba koji je legao na taj led, uhvatio me za kragno, okrenuo me i iščupao me iz Dunava. Stanovnici ostrava su uglavnom prepušteni sami sebi, jer iako žive na 1 km od Pančeva i 4 km od Beograda, organi reda do njega ne stižu. Bila sam u prilici da noću krećem za Beograd, da se potopi čamac u kome smo 5 ljudi, razumete, i sve ostalo, gdje zovemo policiju, zovemo ljude i oni nam ovako kažu: gdje ste vi, šta ste vi, ništa, mi smo potopljeni u Dunavu, plivamo u Dunavu. Niko nam nije izašao u susret. Nismo pokriveni rečnom policijom, nismo pokriveni građanskom policijom. Puno kriminalaca ovdje dolazi. Mladi će doći ovdje zato što nemaju pokriće policije, pa mogu da puše travu, mogu da se druže onako kako hoće i da piju kako hoće. Iskusni ljudi će doći ovdje da borave zato što ovo je nešto što ne podleže zakonima. A ja kažem da je ovo nešto što je život da bude slobodan. Hemijski, biološki, kako god hoćeš, možeš da budeš slobodan. Ne podležeš ničem. Nisu pokriveni ni hitnom medicinskom službom, ni vatrogascima. Samo gradska čistoća jednom nedeljno šalje brodić po đubre. Stanovnici mobilni domet imaju jedino na takozvanom špicu ostrva, odnosno samoj plaži. Srećom, lekovi im retko trebaju, jer su daleko od gradskog zagađenja i od stresa. Pa ja imam stent u Gradišćima, ali već godinu i po dana kako se već bavim s ovim prevozom i na Beloj Steni, batalio sam i lekove i sve. I hvala Bogu, ne pijem lekove, imao sam veliki pritisak. Sve se stabilizovalo, hvala Bogu, i idemo dalje. Nemam zagađenja ovdje, nemam stresa, a pogotovo sad ovih zadnjih 6, 7, 8 mjeseci, ja sam ovdje bezbedan zbog ove korone. Međutim, od nemaštine niko nije bezbedan. Čak i za ovako skroman život potreban je novac. Od čega oni žive? Znači, neko se bavi ribolovom, neko se bavi lovom, neko se bavi ovim, ali svi oni su pobegli, ali ne zamerite ovo što ću da kažem, od civilizacije.
njima civilizacija u onim gradskim uslovima ne odgovara, filozofijom života. Da li je neko pijanac pobego ovde? Da li je neko čovek koji neće da robuje, razumete, onim zakonima koji vladaju u gradu? To su ljudi koji mahom, verujte mi, nemaju ni profesije u životu. Ako nemaš profesiju, nemaš ni pravu prođe bilo gde. Znači, oni ovde preživljavaju svoj ostatak života. Pa ovako, bio sam vrhunski sportista, pa sam nešto ušteđevine imao, a sada nemam ništa. Sada nemam ništa. Nemam ni socijalnu pomoć, nemam ni osiguranje, socijalno osiguranje, nemam ništa i živim kao jedan običan bednik. Znači, nemam od nikoga ništa. A za ovu državu sam dao mnogo. Tada sam bio u reprezentaciji Jugoslavije. Pa onda je postala Srbija i Crna Gora, pa sada je Srbija. Pa ja nemam ništa. Znači, nemam socijalno osiguranje, nemam osiguranje zdravstveno, nemam ništa, zaista nemam ništa. I živim od onoga što sam nekada zaradio, a to se istopilo. Znači, ja sam sada mrtav čovek, a zaista. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na našem YouTube kanalu. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!